Prema podacima, jedno od petoro dece u Evropi doživjelo je seksualno nasilje. Srbija u tome ne zaostaje za Evropom. Stručnjaci opominju da se mora mnogo više ulagati u prevenciju i da se zakoni i propisi koji su dobri moraju dosledno primenjivati. Šveđanin Patrik Sjoberg, nosilac je svetskog rekorda u skoku u vis od 1975. do 1992. godine. Takođe je bio i žrtva seksualnog zlostavljanja svog trenera. Imao sam dugu uspešnu karijeru, mnogo osvojenih medalja, ali takođe imam i jednu mračnu stranu. Moj trener me je seksualno zlostavljao od 10. do 15. godine. Zlostavljao je i mnogo mojih drugova, sve dok nije umro 1999. To je mračna strana sporta. U Švedskoj imamo zakon koji kaže da klub mora da traži potvrdu od policije da li je osoba na spisku onih koji su počinili seksualno ili neko drugo krivično delo. Ali se klubovi ne pridržavaju toga i zato imamo pedofile u sportu. Svako četvrto dete u Srbiji doživelo je seksualno nasilje, pokazala je nacionalna studija. Iz kancelarije ombudsmana upozoravaju da profesionalci koji treba da pomognu žrtvi nisu dovoljno edukovani i ne znaju kako da pristupe žrtvi. Skrim sobe su nešto što je uvedeno kao mogućnost da vi omogućite da dete žrtva nasilja, znači jednostavno da svoju izjavu, da nije prisutan nasilnik, da znači dodatno ne traumatizujemo žrtvu dete. Imali smo nažalost tužnu priču gde je jedno dete bilo žrtva seksualnog zlostavljanja, 7 puta su ga saslušavali. Da li je baš bilo, a imala se mogućnost korišćenja skrin sobi. Iako su stručnjaci saglasni da kroz obrazovni sistem treba raditi na prevenciji, u Srbiji se godinama debatuje kako to učiniti, kroz uvođenje novih predmeta ili postojećih, ali se nije daleko odmaklo. Postoje redovni predmeti. Znači, Ministarstvo prosvete pre 6 godina je propisalo 11 redovnih predmeta, da su oni prostor u kojem... Znači, samo da postoje lekcije, odnosno da vidimo na koji način da nastavnici budu obučeni, da mogu to da realizuju. Nacionalna studija je pokazala da su u samo 10 škola u Srbiji sa decom razgovarali o seksualnom nasilju. Uskoro bi trebalo da dobijemo prvu strategiju u obrazovanju za sprečavanje seksualnog nasilja nad decom. Mi ne želimo da dolazimo u tu situaciju da govorimo o tome šta nismo uradili, ko je bio odgovoran, već da kroz preventivne aktivnosti delujemo na sve učesnike. Podrška detetu koje je doživjelo nasilje je na prvom mestu. U poređenju s tim može da zvuči neumesno računica šta je jeftinije, prevencija ili lečenje posledica. U Evropi su izračunali, za evro uloženo u preventivne programe uštedi se od 2 do 17 evra koje bi uložili u lečenje.